Nije prošlo ni godinu dana kako je virus korona izazvao svetsku zdravstvenu krizu. A za taj vrlo kratak period doneo je mnoge nedoumice. Nešto što smo mislili na početku pandemije više ne važi. A ono što danas znamo svakodnevno dovodimo u pitanje. Da tako ne bi bilo i da zablude u našim glavama ne bi bile istine, pokušat ćemo da ih razjasnimo sa našom gošćom. Sa nama je docent dr. Ana Banko, virusolog sa Instituta za mikrobiologiju i imunologiju Medicinskog fakulteta u Beogradu. Doktorka, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Prvo, hvala vam što ćemo ponovo pretresti koronu. Predlažem da počnemo zabludama i da jednu po jednu razjasnimo i raspletemo. Da vidimo šta kaže prva. Kaže, ukoliko se u prostori nalazi osoba zaražena koronavirusom, a udaljeni ste 2 metra od nje, ne možete se zaraziti. I znate, ja sam to zaista čula od ljudi. Pa kažu, evo, otvoren je prozor, ne moram da nosim masku i tako dalje. Ali ovo je zabluda. Ovo je, nažalost, zabluda. Mi smo mislili da je ovo istina na početku pandemije, vodeći se nekim starim iskustvima i prosto objavom i preporukama Svetske zdravstvene organizacije, koja je bazirala svoje preporuke na svim do tada poznatim činjenicama. Zašto i na osnovu čega je bazirana ova informacija? Zapravo sve respiratorne infekcije se suštinski prenose kapljičnim putem, zato što se u tim kapljicama nalaze, u ovom slučaju, virusi. Kapljica ima svoju težinu, ona zbog gravitacije pada na rastojanju od 1 do 2 metra i u tom smislu mi smo bezbedni. Dakle, to je kapljični prenos koji se, naravno, odigrava zahvaljujući kijanju, kašljanju, govoru i sl. Što bih ja rekla narodski, ako ste na više od 2 metra, ne može neko da vas pljune, jel, bukvalno, i da prenese tu svoju kapljicu punu virusa na vas. Međutim. Mi emitujemo i kapljice male zapremine ili male veličine koje zbog gravitacije i svoje male težine, ponovit ću, dakle, mogu da putuju vazduhom i mnogo više, odnosno da pređu veće razdalje. Kao lete, jel, po vazduhu? One lete po vazduhu. Po nekim istraživanjima koje su rađene u poslednje vreme, kažu da takva vrsta kapljica dok ne ispari zapravo se zadržava u vazduhu nekih 8 do 14 minuta. To su merili laserskim prosvetljivanjem, u stvari, gasova, odnosno kapljica koje emitujemo pri različitim respiratornim aktivnostima. Govor, kašljanje, kijanje. Tako, kažu da kijanje, najgore, u stvari, to najviše pospešuje. Šta se zapravo dešava? U tim najmanjim kapljicama mogućnost da se virusna čestica tu nađe je, u zavisnosti od veličine te kapljice, nekada ispod 30, nekada ispod 3%, ali je ona de facto moguća. Nakon 1 minut u našem razgovoru ja mogu da emitujem oko 1000 takvih kapljica. Verovatnoća da će se u njima naći virus, dakle, postoji. I ključna stvar u tome, ja bih volela da naglasim, jeste zapravo ne samo razdaljena između dve osobe, već je tu ključna stvar sledeća. Da li je prva osoba, naravno, zarazna i da li je infektivna? Koliko mi zajedno provedemo vremena? Da li je to mala prostorija? Jer u maloj prostoriji će stepen koncentracije virusa biti mnogo veći. A lakše ako se otvori prozor, sigurno. Ako se otvori prozor, onda se taj rizik mnogostruko smanjuje, jer vi prosto smanjujete koncentraciju virusa koje se u toj prostoriji nalazi. Mi sada izlazimo iz jednog perioda kada je bilo toplo, kada smo klimu koristili da bismo se hladili, a sada ulazimo u period kada će neki klima uređaj koristiti da bi se grejali. Je li ima veze da li se klima uključuje za hlađenje ili grejanje? Ili ona isto rasejava, dakle, dodatno rasejava virus? Ovde je glavni faktor strujanje vazduha. Dakle, nije, da kažem, presudno da li klima greje ili hladi. Ovde je presudno kretanje vazduha, ako je ono usmjereno od osobe koja je zarazna ka drugim osobama u određenoj prostoriji. Određene klime sa HEPA filterima, to bih volela da napomenem, pošto uvek ta dilema, HEPA filteri su filteri koji zaustavljaju prolazak virusne čestice, tako da ta recirkulacija vazduha nije u takvoj vrsti uslova rizična. Ali ako vi sad, na primer, sedite u toj prostori gde se govori, a nose se maske, je li tako? Rizik je sveden na minimum. Na minimum. Tako je. Bilo koja maska? Bilo koja maska. Bilo koja maska. Divno. Govorit ćemo i o maskama. Doktorka, prelazimo na sledeću zabludu. Kaže,
Osoba koja nema simptome, a zaražena je koronavirusom, ne može preneti virus na druge ljude. To je takođe jedna zabluda sa početka pandemije. I moguće da je ona tako zavladala zato što ljudi koji nemaju simptome i nisu ni znali da su bili inficirani, jel tako? Ne znam nikada. I to je potpuno sada jasno da je ovo zabluda. Ali da li su ti ljudi koji nemaju simptome, a zaraženi su COVID-om, da li su oni manje infektivni? Asimptomatski nosioci, nažalost, zapravo su podjednako rizični za prenos infekcije. Oni u njihovom respiratornom traktu takođe se umnožava virus na potpuno isti način i u istoj količini. Rađene su neke studije merenja koncentracije virusa koje se nalazi među asimptomatskim i simptomatskim nosiocima, takođe i u onoj središnjoj grupi, to su takozvani presimptomatski, dakle oni koji će tek razviti kliničku sliku. Isto poređenje rađeno je i uzrasno različitim kategorijama i ustanovljeno je zapravo da se ova koncentracija virusa prosečno ne menja kroz određene kategorije pacijenata. Pošto smo rekli da simptomatski nosioci su jednako zarazni, dakle oni vam mogu isto tako preneti ogromnu količinu virusa ukoliko vam priđu. Tako je. Doktorka, bila je ona priča da nam i ljubimci mogu preneti virus, pa oni koji su imali ljubimce bili su vrlo zabrinuti kako će se to ako im se razboli pas ili mačka, pa će oni preneti jedni drugima. Je li to može ili ne može? Do sada identifikovanje prenosa čoveka na životinje. Sećate se onog čuvenog slučaja, proleće je bilo, mislim da je bio april ili mart, čuvenog slučaja zaraženog tigra u Bronxu. I nakon toga, naravno, pojavilo se još nekoliko slučajeva takve zaraze. To je bio prenos sa čoveka na životinje. Te životinje nisu teže bolele. Međutim, do dana današnjeg nije se dokazao da kažem, povratni prenos sa zaraženih životinja na neke druge humane jedinke. U prvim mesecima nije se znalo da li je moguć ponovni prelazak sa određene vrste životinja čoveka, ali to do sada nije dokazano. Dakle, naš pas, koliko god njuškao po dvorištu i koliko god lizao nekog prolaznika po njegovim prljavim rukama, čak i da se zarazi, ne može nam preneti tu koronu. On vam ne može preneti kao u slučaju da je inficiran, jedino mehanički da vam prenese. Čak i da laje, jel? To je njihov način da govore. Apsolutno, da. Doktorka, stigli smo i do treće zablude, vidimo šta ona kaže. Kaže, po dolasku iz prodavnice potrebno je dezinfikovati sve proizvode alkoholom. I to je jedna od teza koja mislim da se čak i održala među mnogim ljudima i u mnogim porodicama da oni i dalje čiste tetrapakove, flaše, alkoholom brišu itd. Znate šta sam čula, da ljudi dva dana drže ove proizvode, ne dodiruju ih jer su čuli da virus opstaje tačno toliko na tim predmetima. Ali zašto ovo ne treba da radimo, a mislili smo da treba? Ovo jeste zabluda i zaista mislim da nije neophodno sve namirnice dezinfikovati alkoholom. Volela bih i ovde da kažem, ako je nekome to lakše, ako se zbog toga bolje osjeća, naravno da može to da radi, ali važno je da se predmeti koji se često dodiruju rukama dezinfikuju, poput mobilnog telefona ili ključeva. Dakle, nešto što mi konstantno držimo u rukama kojim usput sve pipamo. Bila je priča da metal zadržava, jel, kao malo duže virus, je li to tačno? Tačno je, ali i dan danas nije urađena studija koja je ispitala da li nakon 2 ili 3 dana boravka virusa na tom metalu, taj virus je i dovoljno koncentrisane infektivnosti za čoveka. Recimo, pri ulasku u kuću ili u kancelariju ili neki drugi prostor, pre svega pranje ruku. To je ključno jer ste tim rukama svašta usput dodirnuli i sve ono što ste u tim rukama nosili konstantno, a to su najčešće, opet kažem, mobilni telefoni i ključevi. To znači da bi kao jedna, da kažem, poželjna mera prevencije bilo takođe dezinfikovanje kvaka u toaletima koji su zajednički. Dakle, takođe je neophodno redovna dezinfekcija, dakle, lavaboa, česmi i svega onog što svi drugi dodiruju. Opet, izvinite, možda spustiti dasku na WC šolji da ne idu aerosoli? Može, može, ali opet dezinfikovati zbog dodirivanja. Takođe, evo sad smo svedoci i početka škole, dakle, dezinfekcija radnih površina na kojima borave, mislim, ne samo deca, nego i mi u kancelarijama, na radnim mestima. Dakle, je neophodna dezinfekcija svega onog što vam je zapravo na direktnom putu respiratornog trakta. E, doktorka, prelazimo na četvrtu zabludu i da vidimo šta ona kaže. A kaže,
Samo osobe koje su imale teži oblik infekcije koronavirusom mogu razviti antitela. Došli smo do jedne vrlo važne teze, a to je priča o antitelima, o kojima se takođe, naravno, govorilo svih ovih meseci. Zašto je ovo zabluda? Ljudi su očekivali, jel, da samo oni koji su zaista se namučili u borbi sa tim virusom da će razviti antitela. Ali ko razvija antitela? Zapravo, u dodiru sa infektivnim agensom kao jedan od koraka u razvoju imunskog odgovora je i stvaranje antitela. Pitanje imuniteta i dalje je jedna veliko polje i dalje istraživanja. Mnogo smo saznali, ali neke dugoročne efekte imuniteta, nažalost, ne možemo da znamo u ovom trugu, prosto nam treba vreme da vidimo kako će se stvari odvijati. Suština istraživanja je sledeća. Ono što je bilo prilično razočaravajuće jeste da je ustanovljeno da osobe koje su imale i preležale koronu su nakon 3 do 4 meseca u većini studija gubila taj titar, odnosno količinu antitela. Ali čekajte, je li to znači da oni više nisu bili zaštićeni, da su opet mogli da se zaraze? Što se tiče antitela, mi govorimo da su oni po tom pitanju nezaštićeni. Ono što je takođe značajno, a to ima veze sa ovom zabludom, istina u ovoj zabludi je sledeća, da su asimptomatski nosioci i ljudi koji su imali blaže simptome stvarali manju količinu antitela i brže je gubili. Aha. Dakle, teža klinička slika značila je prosto jači imunski odgovor. Mi smo pričali u nekom od prethodnih zabluda, tu bila i veća koncentracija virusa i ta antitela su trajala nešto duže. Ali kada se uradi test na antitela, kada postoje antitela, vi sigurno znate da je neko bio u kontaktu sa koronavirusom. Absolutno. Tu nema dileme. I evo poslednje zablude, ona kaže. To što se smanjuje broj preminulih i težih slučajeva znači da je koronavirus oslabio. I to je, znate, u jednom trenutku smo se svi tešili da to više nije taj virus, da ljudi više nemaju upalu pluća, da su to blaže kliničke slike, ali da li je taj virus koji je došao kod nas u martu i dan danas isti virus? Mislim da je ovo jedna od najvećih zabluda, moram da kažem, zato što je nekako, čak mislim, doveo u situaciju mnoge ljude da se opuste u nadi. Sreća naša u ovoj velikoj pandemiji jeste da ovaj virus nema toliko veliku sposobnost, odnosno da se nema toliko veliki stepen izmena kao što to ima grip, HIV ili hepatitis C. Sreća je što on ne mutira tek tako. Tako je, te stoga mi danas pričamo o biološki potpuno istom virusu. On kada prelazi iz jednog u drugog domaćina svakako stiče određene izmene. I na osnovu tih izmena mi možemo reći i pratiti kako se kretao virus. Imate mape gde možete vidjeti da li je iz Kine došao u određenu zemlju ili preko koje zemlje se opet došao u neku treću. To je takozvani evolutivni put jer je svaki put sticao nove osobine. Međutim, do sada nekoliko opisa nekih značajnijih mutacija su bila one koje su govorile u prilog veće transmisije ili one koje su govorile... Dakle, da se brže i lakše prenosi. Tako je, ili one koje su govorile vrlo sporadično o nekoj lakšoj kliničkoj slici, vrlo potencijalno. Hoću da kažem da do sada mi pričamo o istom virusu, da on biološka svojstva nije izmenio, da on nema različiti potencijal razvitka bolesti, što je takođe jako važno ako pričamo o vakcini. I da toga budemo svesni. Da, da. Tako je. Jer u ovom slučaju je to jedna od bojazni koje smo imali na početku, a to je da će taj stepen mutacije, izmena, zapravo da dovede do toga da vakcina neće biti efikasna. Ako pričamo o ovoj osobini, onda tu nemamo nikakvu bojazan. Da li je vakcina jedini način da dođe do oslabljenja virusa, ali ne u tom kontekstu, nego da on daje slabije simptome i slabiju kliničku sliku, da više nemamo upalu pluća od korone, nego da to budu, znate, ono, curenje nosa kao što i grip nam daje u 90% slučaja? U slučajima epidemije i pandemija novih infektivnih agenasa imamo tri scenarija. Dobro. Jedan je da virus nedovoljno dobro se adaptira sa životinje na čoveka i da prosto nestane. Taj scenarij više ne postoji, je li tako? Taj scenarij ne postoji. Mi pričamo, ja kažem već duže vreme, pričamo o humanom SARS-CoV-2 virusu. Drugi scenarij jeste sticanje kolektivnog imuniteta, što prema tim istraživanjima, odnosno rezultatima istraživanja gde mi govorimo o gubitku antitela, plašim se da je dostizanje kolektivnog imuniteta trenutno gotovo nemoguće ili smo jako daleko od njega. I konačno, treća opcija je dakle vakcinacija. Mislim da je svima jasno da u slučaju nažalost ove infekcije deluje da je u ovom trenutku to jedina opcija. Pričamo naravno sa potpuno stručnog stanovišta.
Da li to znači da i kada se desi da se neko zarazi koronavirusom, da će to biti lakša klinička slika, da to neće biti upale pluća, da to neće biti smrtni ishod? To ne mora da znači. Jel? To ne mora da znači. Zapravo, efikasnost ove vakcine, a to je taj stepen, odnosno procenat ljudi koji će njom biti imunizovani, za sada se procenjuje ispod 100%. Dakle, ovo neće biti najefikasnija vakcina zbog pritiska i okolnosti da se ona što pre ubaci u upotrebu. Prioritet će biti njena bezbednost. A koliko je dovoljan procenat da ona bude efikasna? Pa kažete, vi virusolozi zadovoljni smo. Ja moram da kažem da prema nekim informacijama koje su dostupne meni kao i vama, videli smo svi da u Americi govore o primjeni vakcine koja će imati efikasnost 50%, bar. Dakle, to nije nešto što je možda očekivano, ali prema pritisku i, dakle, da trenutku, kažem, količinu zaraženih osoba i načinu širenja, oni procenjuju da će takvu vakcinu već uvesti u upotrebu. Sad ovako kad vas slušam, ja stičem utisak, a vi me ispravite ako nisam u pravu, vi uopšte niko, jel, danas ne može da proceni kada će se završiti ova pandemija sticanjem tog takozvanog kolektivnog imuniteta ako vakcine ne bude bilo. Znači, to može da traje, jel tako, godinama unapred i da nema tog kraja, jel? Može, ali mislim da je ključ upravo u vremenu koje prolazi i mi sazrevamo u tom vremenu i učimo mnogo. Dakle, da prosto možemo živeti sa ovim virusom ako koristimo mere prevencije i prosto se na to nekako adaptiramo dok ne prođe. A da li možemo da ga izbacimo, da ne postoji više merama prevencije? Znate, ako recimo svi nosimo masku, svi peremo ruke, svi se odaljimo jedan od drugog, da li može da nestane? Da, to je moguće. Ali je malo realno. Nije realno. Da. Dobro, jasno mi je zašto se onda toliko insistira na svim ovim merama prevencije, ne samo da se sačuvaju životi, nego da se ovo potpuno prekine. Bile su vrlo korisne objašnjenja u vezi sa zabludama. Prelazimo na istinu. Može. Kaže, gubitak čula mirisa pre pojave drugih simptoma ukazuje na početak infekcije koronavirusom. Ovaj simptom uopšte nije se nekako registrovao na početku. Njega smo spoznali tek nakon nekoliko meseci ili prosto ga ljudi nisu povezivali sa koronavirusnom infekcijom. Nisu shvatili da se to dešava. Mi smo počeli prvo od onih klasičnih simptoma respiratorne infekcije. To je bila povišena temperatura, suv kašalj, eventualno zapuštenost nosa, malaksalo, sve ono što je, da kažemo, nespecifični gripozni sindrom. Tu postoje diskretne razlike između gripa i koronavirusa, ali zbog toga što svako od nas drugačije manifestuje ovo oboljenje, jako je teško to u ovom trenutku klasifikovati. Znači, mi, izvinite, danas kao laici ne možemo da zaključimo na osnovu nekoliko simptoma da li smo zaraženi gripom ili koronom? Pa recimo suv kašalj je više nekako ovde karakterističan sa tom gubitkom čula mirisa i ukusa. Gubitak daha je nekako, da kažem, više vezujemo za koronavirus i to je trenutka kada se moramo javiti lekaru. Nekako procentualno kažu da kod gripa se više javlja glavobolja, ali može i ovde da se javi. Tako da ako polazimo od sebe samog, teško je kroz svoj spektar simptoma da zaključimo o čemu se radi. Mi nekako na globalnom nivou kada radimo procente, to možemo nekako da sumiramo, ali individualno je to jako teško. Posle se pojavila i priča da može da se desi bolus stomaku, pre svega ovoga, pre kašlja, dakle, diareja, pre svega, povraćanje. Izvinjavam se, da, diareja je jedan od interesantnih, ali ne neobičnih simptoma, odnosno znaka ove infekcije. I kod ranijih infekcija koronavirusima, SARS-a, MERS-a, čak i kod koronavirusa koji izazivaju prehlade, dakle, jedan od simptoma može biti diareja. On nije dominantan, ali se može javiti i u tom slučaju nije neobičan. Pričamo i o izlučivanju virusa. Dakle, da ljudi ne zanemare taj simptom i on vrlo može ukazati čak i bez povišene temperature da se nešto dešava. Doktorka, prelazimo na sledeću istinu, da vidimo šta ona kaže. Kaže, osoba je najzaraznija nekoliko dana pre pojave prvih simptoma infekcije koronavirusom. Zna li se kada je tačno osoba najzaraznija? Prema onome što PCR testovi pokazuju da su osobe pozitivne, odnosno da im u uzorcima nazofaringelnih briseva, orofaringelnih briseva, dakle gornjih respiratornih trakta, tako je, da su oni pozitivni na ovaj virus do 15 dana u najvećem broju slučajeva. Nedelju dana do 15 dana. Najčešće simptomi nastaju petog dana od zapravo zaražavanja. A maksimalno 14.
dalje to važi. Maksimalno 14. tako je, ali kažem, prosečno je to neki 5,2, odnosno peti dan. Peti, šesti dan. I osoba je zarazna, dakle, nekoliko dana pre pojave tih prvih simptoma. Najinfektivnija je u prvi 7, eventualno 15 dana. Sve ostalo je nešto što je ređe. Doktorka, prelazimo na jednu vrlo, vrlo važnu istinu. Kaže, maska sa oznakom N95 štiti od virusa korona 95%. To znači, to je zapravo ova maska, ne ona hiruška koju nosimo svakodnevno. Ovu masku nose lekari u svojim ordinacijama ili u svojim COVID zonama, da tako kažem. Kao i laboratorijama. Tako je. Ona štiti 95%. To znači da gotovo nemoguće zaraziti se ako imate. Da, ona je dobila naziv upravo po tom procentu zaštite i u tom smislu ona je u ovom trenutku na tržištu maska koja nas najviše štiti u odnosu na hirušku masku, odnosno platnene maske. Međutim, nije samo važno koju masku nosimo, nego je bitno ko nosi masku i kako je nosi. Dobro, ajde, to ćemo sledeće. Dakle, ako pričamo recimo o hiruškim maskama, ustanovljeno je sledeće, mislim, za onoga ko možda tu informaciju nije čuo, biće možda, delovaće možda da sam nešto pogrešila, ali neću pogrešiti. Dakle, ako imamo osobu koja je zarazna, odnosno infektivna, i drugu zdravu osobu, obe ne nose maske, mogućnost da se zarazi ova druga je 90% u naravno bliskom kontaktu. Dakle, skoro sigurno. Jasno. Međutim, ako ja kao zdrava, uzet ću ili vi, ali ajde da tako kažem kad sam već počela, ja ako sam zdrava i ja nosim masku da bi sebe zaštitila, a vi koji ste infektivni ne nosite masku, mogućnost da ćete mi preneti infekciju oko 70%. Iako vi nosite masku? Tako je. Što ispada u stvari, dakle, da maskom najvažnije vi štitite drugoga, ne sebe. Dakle, hiruška maska i uopšte maske, ali najviše hiruška, zapravo služi da zaštiti, odnosno služi da prevenira transmisiju infekcije sa osobe koja je zaražena. Dakle, ako vi koji imate koronavirusnu infekciju nosite tu masku, a ja je ne nosim, a ja sam zdrava, mogućnost da ćete mi preneti infekciju se svodi na 10%. Je li tako? I u slučaju da obe nosimo maske, mogućnosti je, kažu, oko 1,5%, pričamo o hiruškim maskama. Ako pričamo o ovoj N95 maski, dakle, ona nekako više štiti zapravo onoga koji je zdrav, tako je. Tako da u tom smislu osoba koja je zdrava je sa N95 maskom sigurnija. A da li ja, na primjer, smijem tako tu masku koja nije pocrnila iznutra, nije vidno prljava, da je naprskam alkoholom i tako dezinfikujem? Da. Imaju brojne studije koje su pokušavale da odgonetnu kako i na koji način mi možemo da ponovno koristimo te N95 maske, upravo zbog toga što ih nema dovoljno na tržištu. Postoje neki način i možete ih naći među naučnim radovima, ali oni do sada nisu prosto 100% sigurni. Kegla je bila, alkohol, pa evo šta radi alkohol. Alkohol dezinfikuje, odnosno određene čestice, ali unosi vlažnost. Pegla narušava strukturu ovih prosto tkanja. Da. Platnene maske su korisne u zavisnosti od kog platna su napravljene. Dakle, prema istraživanjima koliko su one, da kažem, otporne na prolazak čestica, moram da kažem da je interesantno da je najbolji materijal, to je ono platno koje se koristi recimo za kese za usisivač. Verovali ne. Dakle, on je najmanje proziran prosto. Čvrst, debel. Dovoljno čvrst. Govori se o krpama za sudove i Teksasu kao nečemu što je gusto tkano i ono što je najporoznije, odnosno ono kroz što najviše prolazi čestica, to je recimo svila. Je li tako? Pilan, pretpostavljamo, tako onako je, dosta šupljika. Tako je, pa mislim, očigledno je da on neće ništa zaustaviti. Prema tome, platnene maske znamo da se, recimo, šiju i više slojeva. To je uvek isto takođe korisno. I ono što je kod njih zgodno, to je da mogu da se peru. Naučili ste nas sve u vezi sa maskama, mada ja bih imala još 10 pitanja, ali da vas pustim da se odmorite, jer nam sledi poslednja istina. I ona kaže, osoba može biti zaražena koronavirusom čak i kada je PCR test negativan. Pouzdanost ovog testa je sasvim zadovoljavajuća, čak da kažem da je dobra, ne znam kako u procentima da je izrazim. Naravno da postoje različiti proizvođači, da postoje različite iskustva u njihovom radu, ali prosto smo i mi u laboratorijskim okolnostima mogli da se susretnemo sa različitim testovima i da signaliziramo i odaberemo one koji su nam se učinili možda čak i zgodniji za rad ili prosto da smo brže dobili prave rezultate. Međutim, ono što je
pre svega na šta mi mislimo kada postavljamo ovo pitanje jeste zašto čovek koji ima simptome je PCR negativan. To je ono što zapravo zbog čega ljudi dolaze u zabludu o verodostojnosti PCR testa. Kažu možda je virus napustio usnu duplju. Upravo to. Ili se prosto kod njih zakomplikovala klinička slika, infekcija je prošla, ali su posledice i komplikacije te infekcije zapravo se nadovezale na postojeću. I razvile, da. I razvile. U tim slučajima PCR je negativan. Ali ako virusa ima u ovim gornjim partijama respiratornog trakta, PCR će to i da pokaže. I na kraju samo da potvrdimo. Brzi testovi, testovi na antitele iz krvi koje se radi, ili tako po potrebi da se PCR ne bi čekao, nego da bi se odmah pristupilo lečenju, imaju svoju određenu verodostojnost. Da li ti brzi testovi uvek zahtevaju kasnije uzimanje i PCR testa? Da se to potvrdi dva puta, što bi se rekli. Tu bi samo prosto razjasnila tu vremensku instancu. Dakle, osoba koja ima akutno oboljenje, početak akutnog oboljenja, ona ne može da ima antitela. Dakle, ni jedan test i apsolutne verodostojnosti na antitela će pokazati negativnost, jer vi ne možete razviti antitela u prva dva dana od kad ste inficirani. Što znači da ti brzi testovi uopšte ne koriste u početku? Tako je. Dakle, to je isto jedna velika zabluda. Dakle, u prvim danima oboljenja jedini test koji je verodostojan je zapravo PCR. Zatim počinje sinteza IgM antitela, to smo naučili, pa IgG. Dakle, onda se mogu koristiti brzi testovi. Kada se pokaže pozitivnost na brzim testovima, apsolutno se radi potvrda PCR-om. Osim kada su u pitanju IgG antitela, pošto ona govori u prilog nekakve stare infekcije, sve ostale, dakle, ELISA testovi ili testovi serološki koji govore koliko imamo IgM-a, koliko imamo IgG-a, su apsolutno pouzdani i oni nam na isti način verodostojno pokazuju jednu drugu stvar, a to je indirektno da smo bili zaraženi ili da jesmo koronavirusom. Doktorka, dali ste nam pregršt informacija, razjasnili zablude, objasnili istine i imali bismo sigurno još mnogo tema za razgovor, a doći ćete nam ponovo pa ćemo razrešiti još neke zablude, može? Može, može. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Dakle, čuli ste, razrešili smo zablude, a vi ostanite sa nama, sledi nam jedna vrlo korisna priča o koži.